Lazare, bio si na onoj drugoj manifestaciji Balkan Cheese Fest, gde je Mlekarska škola izložila svoje proizvode. Kakvi su tvoji utisci? Pa, utisci su fenomenalni. Probali smo i druge proizvode od naših domaćina Francuza. Onda smo probali ostale štandove i veoma je lepo. Gde je naš kvalitet u odnosu na druge? Jesmo li dobri? Jesmo. Možda smo i bolji od njih. Jel tako? Pretpostavljam da je kroz razmenu iskustava došlo mnogo ideja kada si ti u pitanju, jel bi voleo da nešto napraviš ovde sam? Voleo bih, da. Pokušali smo na praksi beli sir kao njihov, ali nismo mogli. Tu nedostaje nešto? Pa, iskustvo.